Na završnoj konvenciji liste Pirot protiv nasilja govorili su i kandidati za narodne poslanike liste Srbija protiv nasilja. Pre početka završne konvencije u Pirotu predsednik ekološkog ustanka Aleksandar Jovanović Ćuta izjavio je da je vreme za promene na državnom i gradskom nivou vlasti. Poruka je sledeća, koliko to još Vladan Vasić treba da vlada i čega mu je malo? 20 godina, pa dajem da je najbolji na svetu, vreme je da se stvari menjaju. Dakle, vreme je za promene. Ovaj grad zaslužuje mnogo bolje i ovi ljudi koji ovde žive mnogo bolje nego što je ovo što u čemu sada žive. Onog momenta kad dođe do promene vlasti, tek će se videti koliko je ovde pljačkano, koliko se kralo, kad pogledate samo kako žive oni koji su vodili ovaj grad, koji vode ovu zemlju, vidjet ćete da se radi samo o tome da neko sebi nagurao milione u džepove, a narod bukvalno nema da preživi. Ovo više nije pitanje ni politike, ovo je pitanje osnovnog ljudskog dostojanstva. Hoćemo li mi živjeti kao slobodni ljudi u svojoj slobodnoj zemlji? I zato pozivam sve građane da Pirota, Stare planine, sve građane Srbije da 17. izaberu slobodu, a ne ropstvo. Zamenik predsednika stranke Slobode i pravde Borko Stefanović kaže da mu je čast što je u Pirotu i navodi da je ovo jedna od poslednjih aktivnosti ove liste u oči predstojećih izbora. Smatra da je važno da izlaznost na izbore bude što masovnija. Da našu masovnošću pokažemo da nam je dosta bilo kakvih nameštanja izbora, krađa, korupcije i pritisaka, da ćemo od nedelje 17. decembra stvarati Srbiju koja će biti jedna stabilna, mirna zemlja u kojoj neće vladati neizvesnost. Poruka je također da ljudi znaju da svi koji sada rade na privremenim i povremenim poslovima i ljudi koje Srpska napredna stranka i ovaj režim, korumpirani režim, pritiska da glasaju za njih pod pretnjom da će izgubiti posao, neka znaju da posle nedeljnih izbora kada pobedimo svi zajedno neće više biti ugovora o privremenim i povremenim poslovima, već će svi biti zaposleni za stalno. Osim onih koji su ljude pritiskali, maltretirali i koji nisu dolazili na posao, već su radili stranačke aktivnosti, a u stvari su bili fiktivno zaposleni. Oni treba da se brinu za svoj posao, ostali ljudi ne. Mi donosimo Srbiju koja će se osloboditi korupcije i kriminala, Srbiju u kojoj naše reke neće biti gurane u cevi, gde ćemo živeti u jednoj zdravoj Srbiji, gde neće biti rasprodaja našeg vazduha, vode i zemlje. Navodi da građani zaslužuju da je autoput koji dovodi do Pirota ne služi da njime odlaze, već da se vraćaju u grad. Poručuje penzionerima da će vratiti sve navodi otete penzije njima i njihovim naslednicima. Prisutnima se i na ovom skupu obratio i nosilac liste Pirot protiv nasilja i kandidat za gradonačelnika Pirota Darko Božić. Na konvenciju u Pirotu učestvovali su i poslanički kandidati Jelena Milošević, članica predsedništva stranke Slobode i pravde, i Srđan Milivojević iz Demokratske stranke. Svi pozivaju građane da na predstojećim lokalnim izborima u Pirotu glasaju za listu broj 3, na parlamentarnim za listu broj 7.